U zoološkom vrtu je sasvim drugačije nego u prirodi. Ipak su ovde životinje zatvorene i čak im je i duži vek života ovde nego u prirodi, da se razumemo. E sad ovde imamo belog medveda, u stvari on je mešanac, ima građu belog medveda, samo što ima smeđu dlaku. A inače i beli medvedi, oni nisu belu samo dlaku imaju, ali imaju. Pa ovde medvedi ne spavaju zimski san. Ovde su oni aktivni.